kardio i kardio vežbanje. Svakodnevno čujemo taj izraz i obično ga vezujemo za one ljude koji su na programu mršavljenja, ali i one koji žele da, odnosno koji rade na svojoj kondiciji ili žele da podignu kondiciju na neki viši nivo. Šta je zapravo kardio, koji su njegovi benefiti i šta je preporuka za početnike, to je ono što ću danas ispričati u ovom videu. Ćao ljudi, ja sam Boško Takovac, profesor sporta i fizičkog vaspitanja i vlasnik fitness studija 5 u Beogradu. Ukoliko si nov na mom kanalu, klikni dugme subscribe i svakog ponedeljka ćeš dobijati nove vredne informacije iz oblasti fitnessa. Danas pričamo o kardio treningu, šta je kardio i koji su njegovi benefiti. Kardiovaskularno vežbanje tehnički je svaka aktivnost koja vam podiže rad srca radi poboljšanja funkcije vašeg srca, pluća i krvnog sistema. Međutim, kada većina ljudi govori o kardio treningu, ono što oni podrazumevaju pod tim je određena vrsta kardio vežbi koje su popularne za izvođenje, poput jumping jacka, preskakanje vijače, raznih kombinacija skokova, upora, kratkih sprinteva i mnogih drugih. I sa druge strane imamo klasično trčanje, vožnja bicikla, plivanje i ostale ciklične aktivnosti koje traju dugo. Razlika između ove dve vrste nisu male i sada ću objasniti bitnu razliku između njih. Glavna podela između ove dve vrste kardio vežbanja ogleda se u energiji koju koristimo, odnosno da li su izvori aerobni ili anaerobni. Naše telo ima dva osnovna sredstva za proizvodnju energije, naš aerobni i anaerobni sistem. U zavisnosti od intenziteta aktivnosti, jedan sistem će biti naglašen više nego onaj drugi. Aerobni sistem zahteva kiseonik da bi stvorio gorivo za aktivnosti koje pretežno gradi izdržljivost. Može da stvara energiju tokom dužih perioda, a da ne nestane. Aerobni kardio uključuje stalno vežbanje sa niskim intenzitetom, kao što su hodanje, džogiranje, plivanje ili vožnja biciklom. Dakle, sve ono laganim do umerenim tempom i sve ono što traje duže od 20 minuta. Osim što jača kardiovaskularni sistem, aerobno vežbanje razvija i mišićnu izdržljivost. Sa druge strane, anaerobni sistem ne zahteva kiseonik, već je oslanjen na energiju koja se čuva u mišićima. Anaerobni oblici kardiotreninga imaju tendenciju da budu mnogo raznovrsniji i mnogo zahtevniji. To su treninzi visokog intenziteta, a jedan od najpopularnijih je intervalni trening, odnosno HIIT trening. Pošto im je potreban rad u visokim zonama i velikoj brzini otkucaja srca, ovi kardio treninzi se ne preporučuju početnicima, već onima koji su već u dobroj kondiciji. Oba sistema, međutim, mogu biti kardiovaskularna ako deluju i jačaju vaše srce, pluća i ceo kardiovaskularni sistem. Posle sistema energetike prelazim na koristi od kardiovežbanja. Benefiti kardiovežbanja se ogledaju u povećanju kapaciteta pluća ili količine vazduha koja vaša pluća mogu da drže, a takođe može ojačati i vaše srce. Vremenom, ako ostanete dosledni u kardiotreningu, vaše srce postaje efikasnije jer pumpa više krvi po otkucaju nego ranije. Dakle, srce može pumpati više krvi bogate kiseonikom kroz telo za manje otkucaje. To takođe znači da će se otkucaji vašeg srca u mirovanju smanjiti, čineći ga mnogo efikasnije. Redovno kardio vežbe, uparene sa dobrim prehrambenim navikama, takođe mogu pomoći u gubitku masti. Sagorevanje više kalorija nego što unosite ključno je za gubitak težine, a redovno kardio sesije su odličan način da povećate količinu kalorija koje vaše telo sagoreva. Kod aerobnih aktivnosti, posle pola sata telo direktno uzima masti kao izvor energije.
Vaša izdržljivost će se takođe poboljšati, dakle, hodanje na velike udaljenosti postaće lakše i nećete se umoriti u obavljanju nekih redovnih aktivnosti kao što su, ne znam, penjanje stepenice, obavljanje nekih poslova ili briga u dvorištu. Kardio može pomoći takođe da se i poboljša san. Redovne kardio sesije mogu pomoći ljudima da brže zaspe i uživaju u dubljem snu. Takođe, može poboljšati trajanje spavanja i smanjiti buđenje usred noći, dakle, pružajući ono bolji ukupan kvalitet sna. Redovni kardio trening može poboljšati takođe funkciju mozga. Redovne kardio sesije takođe mogu smanjiti rizik od nekih zdravstvenih faktora kao što su kardiovaskularne bolesti i razvoj dijabetesa tipa 2. Dakle, benefiti su višestruki. Ono što bih savjetovao početnike, ukoliko se odluče za kardio trening, da prvo krenu sa aerobnim aktivnostima, dakle šetnja, džoging, vožnja bicikla, plivanje, znači trudite se da te aktivnosti traju duže od 20 minuta. Obavezno se zagrejte pre početka, kao na školskim časovima, uradite razgibavanje celog tela bez obzira koja je aktivnost u pitanju. I ispod videa sam ostavio link koji će vas voditi na vežbe zagrevanja i stezanja i siguran sam da će vam biti od koristi. Takođe, uradite aktivna istezanja pre početka kako bi izbegli nelagodnost prilikom počinjenja aktivnosti i kako bi se sačuvali od povrede. Kardio vežbe su zahvalne, brzo ćete videti napredak i te granice izdržljivosti će se pomerati. I evo jedan trik kako da znate da ste u aerobnoj zoni. Znači, dok trčite ili šetate, ako to radite u paru i pričate sa nekim, ako se zadišete toliko da ne možete da govorite normalno, to je znak da ste prešli u anaerobnu zonu i da treba da usporite. Znači, budite dosledni i strpljivi i, kao što rekoh, vremenom ćete biti sve bolji i moći ćete više. Koristite udobnu obuću, patike namenjene za trčanje i garderobu u kojoj će koža da diše i normalno da funkcioniše. Ne stavljajte nikakve pojase, celofane oko stomaka, ne oblačite više majica, dukseva, šuškavce, ono, da bi se utoplili. Dakle, to ne pospešuje proces mršavljenja, a može vas dovesti do nekog toplotnog udara. Obavezno se hidrirajte, pijte vodu običnu ili onu sa elektrolitima i naravno radite dobro istezanje na kraju. Ovo je dovoljno za početak, tema je zaista opširna i u nekim narednim videima ću se detaljnije baviti kardio vežbanjem i kako ono utiče na konkretne zdravstvene probleme. Hvala vam što me pratite, ostavite komentar, pitajte, znači mi vaš feedback i do sledećeg ponedeljka, vidimo se.